Zvezdan Slavnić, učesnik zadruge i sin slavnog košarkaša Zorana Moke Slavnića, šokirao je gledaoce i cimere odlukom koju je doneo, a koju je javno saopštio usred emisije gledanje snimaka. Zvezdana je izrevoltiralo to što ga od početka realitija spajaju sa Majom Marinković, iako uvek ponavlja da obožava svoju nevenčanu suprugu koja ga čeka kod kuće i koju ni u ludilu neće prevariti. Samo da me saslušate još jednom, ja bih da ponovim. Žao mi je, nemam ništa protiv vas, drago mi je mnogo vas ovde. Rekao sam da neću da pričam sa vama, do kraja realitija neću imati komunikaciju ni sa jednom ženom ovde, osim sa Marinom, Zoricom i Valentinom, koja je mesec dana mlađa od moje ćerke. Pa ako neko i tu vidi nešto, onda nemam reči. To je moja odluka. Kad ja budem bio sa sobom okej i budem hteo da nastavim da pričam, a vi ne želite, ja ću to shvatiti. Nije do vas, poručio je Zvezdan. Jelena Golubović se odmah osetila prozvanom, pa ga je upitala da li to znači da će na njegov rođendan biti pozvani samo muškarci, na šta joj je Zvezdan odgovorio da to nije istina. Sve devojke su pozvane na rođendan, javit ću se normalno, ali neću pričati. Rekao joj je, ali ostali su bili iznenađeni njegovim stavom.